Jebem ti ja materu pičku, nemo ni da dolaziš u teretanu da druge neke ljude sputavaš u onome što žele da rade. Nemoj da dolaziš, nemoj da dolaziš, sedi kući gotovo i ko ti jebe mater više. Ćao, brothers and sisters! Dobrodošli u novi video, gde ste ruke moje, gde ste srca moja, kako ste danas, kako ste, kako ste, Kako ste? Lep dan danas kao i uvek, ne mogu da vam okrenem kameru, zato što ću da sjebem ovde i onda ću se ne... Malo voda, vidite nis? I vidite da nisam normalan? I vi vidite da ja nisam normalan? Ili ne vidite to? Hidratacija, znate već. Samo ću ovo da vam pokažem. Samo ovo. I to je to. I ovo. Za ove koji me ne prate na Instagramu, lazartomović.tit. Ljudi, dobar dan svima. Sam već rekao to. Danas radimo jednu jako interesantnu temu o kojoj više vas pitalo, mlađih osoba, tako da to ajde odradimo, da vam ispričam šta i kako da... Šta i kako da radite i vidjet ćete da će vam posle ovog klipa biti jasnije i moći ćete da odradite to onako kako treba da odradite. Naravno, pre svega, želim da poželim dobrodošlicu novim ljudima koji prvi put gledaju ovaj klip. Ljudi, subscribeujte se na kanal ako već niste. Vi koji ste tu mesecima unazad gledate, a niste subscribe-ovali, nemam reči za vas i ne trebate mi u životu. Vi ste bezobrazni ljudi i eto, to je to. Kao i uvek, pre nego što krenemo u klip, brat vam ispriča jedan vic, jer smo rekli ako stignemo 100 subscribera, što ne znam koliko sam bio tad rekao, ali vidim da rastemo iz dana u dan, znači da smo dobri, tako da ispričat ću vam, radit ćemo neke brzalice i sa malo da se smijemo, a mi smo sede dve pečurke na litici, gore, skroz visoko, i sad, mnogo jak vice, i sede dve pečurke, i ovaj jedan da kaže, jebote, gle koliko visoko, kaže, mi kad bi pale dole 100% bi bile mrtve, kaže ova druga, kaže ova druga, ajde umukni, pečurke ne znaju da govore. Idemo nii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 
Danas radimo temu Srca moja lepa. Pitali ste brata... Nije ovo naravno normalno ponašanje 30-godišnjaka, ali ja se ne osjećam kao da imam 30, tako da... Fuck you! Pitali ste brata da vam brat kaže da li bez suplemenata možemo da dobijemo željenu mišićnu masu? Da li može da se radi masa i bez suplemenata? Da li može da se povećate da napravite mišić? Interesantna tema, ne mogu da kažem da nije, kao i uvek, ja vam pričam. Znači, baš ovo što radite, hvala vam također na tome. Ja se konkretno, na primjer, ovoga možda ne bih setio, nije možda, nego vrlo verovatno se ne bih setio. Tako vi kad nešto pitate, date mi ideju, i em je korisno za vas, jer vi čujete i naučite nešto novo, ja se barem nadam, ili barem velika većina koja ne zna ove stvari, ovi koji znaju, okej, nije bitno, čuješ, uvijek čuješ nešto novo, ja i dan danas učim, i dan danas, znači, milion stvari koje ne znam, tako da je uvek lepo pogledati neki... E, od smeha i od, ovako što radim, sve mi su palile ove jagodice ovde, majke mi ima. Uvek je lepo čuti nešto novo, ne vidim ništa loše u tome, em što se zajebavamo ovde. Zajebavamo se, pričam neki vic, nasmijem se, kad prođe možda sjebani dan, taj neki loš, vi dođete kući, kliknete tamo, laki klip, pogledajte, nasmijete se, sprdačina, naučite nešto pametno, čujete, mislim da svi
ovaj, svi dobiju. Sve što treba da uradite jeste da se subscribe-ujete na kanal, da uključite notifikacije, da bi vam stizala, ovaj, da bi vam stiglo obaveštenje kad izbacim novi klip. A priznaćete da imam najjače introje na Balkanu, na YouTube. Nijedan YouTuber nema uvodni deo špicu od 5 minuta, od 4 minuta. Ja se ispozdravljam samo, pa se ispričamo, pa onda radimo temu. A zašto da ne? Pobogu. Zašto da ne? Tako da, to bi bilo to, da krenemo u klip. Da ne dužim odmah i sad pričam tu kule i gradove i izmišljam. Nešto ja ću odmah da vam odgovorim na to pitanje, ali onda ću postepeno da vam objasnim malo kako ćete do toga da dođete. Evo te kad radim ovako sve mi veće i veće ruka. Idemo ni! Da li bez suplemenata može da se dobije, da se napravi mišićna masa? Moj odgovor je da, naravno da može, ako posložite ove stvari koje ću vam reći sada onako kako treba. Znači, mora neki redosled da se zna, mora nešto da se radi onako kako treba da se radi i naravno da može. Evo, ja sam sad neko ko, okej, ja sam sada na definiciji, sređujem se, ja ne koristim suplemente na koje vi mislite, velika većina vas misli i dečko verovatno koji je postavio ovo pitanje, pitanje sam tražio, nisam mogao da ga nađem, mislite na protein, na kreatin, na glutamin i tako te neke stvari. Ja ništa od tih stvari ne koristim, ali pod suplemente spadaju i vitamini i minerali koje ja koristim. Mogao bih možda snimim i klip o tome šta ja koristim, znači vitamini i minerali koji su nam neophodni, koji ne možemo u dovoljnoj meri da unesemo preko hrane. Ali to što velika većina vas misli, gejneri, opet kažem whey proteini, glutamini, kreatini, NO reaktori, trrrrrrre, ništa toga ne koristim i mislim da nema potrebe, to je malo više ovaj, nešto precenjeno. Da li pomažu? Svakako da da. Ko nije pogledao, neka pogleda moj klip suplementi za početnike, mislim da se tako zove. Ostavit ću link dole. Ono što vama treba na samom početku, to je neki plan. Znači, vi morate da izračunate ili da vam neko pomogne izračuna otprilike tu vašu dnevnu potrošnju koja se računa na osnovu jaje radim, na osnovu godina, na osnovu krvne grupe, na osnovu aktivnosti. Znači, to sam više puta rekao, ne može da bude isti unos kalorija za nekoga koji u kancelariji ovako ceo dan sedi i radi i za nekog čoveka koji mi radi moleraj, koji mi radi građevinu. Ne može da bude isto nikad. Taj koji radi građevinu se mnogo više troši nego onaj koji ceo dan sedi ovako u stolici, u fotelji. Znači, ne može da bude isto. Znači, prvo da vam se odredi taj neki odnos, morate da znate otprilike koliko je vaša dnevna potrošnja za 24 sata. Kad to uradite, na to dodat ćemo još nekih možda 400-500 kalorija više, ne ni previše, ne ni premalo, možda 500, nekom 700, nekom, kapirate, znači to je individualno, ali morate da budete u suficitu sa kalorijama. To znači da pojedete malo više od onoga što potrošite. Kad smo to ukapirali, odredili koliki nam je unos kalorija, preći ćemo na odabir namirnica i kako ćemo to da razbacamo. Ono što ja savjetujem svima vama za neki početak jeste da imate recimo 3 glavna obroka, dobra, kvalitetna, i 2 užine. Ali opet i te užine su obroci, znači 5 nekih obroka. Ja mojim klijentima tako radim, 5-6, zavisi kako kome. Ja, na primjer, sad ne mogu pričati, ja nekad u periodu ja mnogo rano ustajem, ja imam 7-8 obroka, ali ja sam u 4 na nogama. I radim već kardio, radim druge stvari, vežbam, pa radim, pa odem, pa klijent, pa dođem, pa pon. I tako, znači, ovaj, ne može to da se gleda, ali normalni ljudi koji ustanu 7, pola, 8, 8 ujutru, znači kroz dan 5 obroka, 3 glavna obroka i 2 užine je sasvim dovoljno, znači za neki početak. Kako ćete odabrati namirnice? Znači, ljudi, morate da ukapirate jednom za sva vremena da proteini mora da se jedu. Gde ćemo da ih nađemo ako ne uzimamo već whey protein, jer nam uopšte nije potreban, sve što nam treba imamo u hrani i milion puta je tako bolje. Znači, iz mesa, crveno meso, belo pileće meso, riba, jaja, znači belance, pričam za proteine, i mnogo još nekih stvari u kojima imate proteine. Druga stav su ugljeni hidrati, znači čisti izvori. Odakle ćemo da ih unosimo? Unosit ćemo ih iz pirinča, iz krompira,
iz integralnog hleba, iz nekih drugih žitarica, znači sve čisto, clean. Znači nećete da jedete junk, to odmah izbacite iz glave. Znači ako je unos 2.200-2.500 kalora, nije ni bitno kome, recimo to su 2.500 kalorija iz kvalitetnih izvora i proteina i ugljenih hidrata i na kraju masti. Ne jedemo McDonald's, ne jedemo pice, ne jedemo burek i jogurt za doručak, ne jedemo, znači nego jedemo ono što treba. I na kraju, kao treća nezaobilazna stavka, su vam masti, znači njih ćemo da izaberemo također iz kvalitetnih izvora, možda malo maslinovog ulja na salatu, možda bademi, možda kikiriki, možda neki indijski orah, možda običan orah, orašasti plodovi. I eto, kad ste to ustanovili, krećete. Znači, sredili smo kalorije, sredili smo hranu, šta nam je još na kraju ostalo da sredimo? Naravno, nezaobilazni trening. Važno mi je kao i uvek da shvatite da vi ne možete da trenirate kao pička, a ovo se odnosi na ženski deo populacije i na muški. Znači, iste stvar, i žene vole veće dupe, možda jače noge, malo i tako dalje, pa i one treba da rade masu, ove koje to žele, ili svejedno samo da se dobije taj tonus mišića kvalitetan, da ne bude ono mlohavo, mekano, bez veze. Znači, morate da vežbate lepo, jako i planski u teretani. Ne možete da idete da pričate, idem da pričate, jebem ti ja materu pičku, nemoj ni nadolaziš u teretanu da druge neke ljude sputavaš u onome što žele da rade. Nemoj da dolaziš, sedi kući gotovo i ko ti jebe mater više. Nego dođete to, ovo mi se digne pritisak zato što hoću da vam to dočaram koliko je važno. Ljudi kažu nije važan trening, trening je važan jer vi na treningu stimulišete mišić. Znači na treningu vi razbijete ta mišićna vlakna i onda ovim prvim stvarima o kojima sam vam malo pre pričao doglavite sve da to sve bude jedna celina. Jer kapirate? Znači hrana, nutrijenti. Znači, ali mora da odradimo trening dobar, jednostavno mora, ne može da se radi masa, znači jako kao pička neka, sedi kući onda nemoj da radiš ništa bre čovječe. Ako smo tu došli, tu smo, to odradimo što treba i kraj priče. Znači, kad smo došli, odradili smo trening, kraj, završili smo, idemo da jedemo, spavamo, odmaramo i tako dalje. Tako da eto, to bi bilo otprilike to za ovaj klip. Mislim da sam pokrio sve važne segmente da vam stavim do znanja da može da se to odradi. Naročito se odnosi na mlađe generacije, znači klince 16, 17, 18 godina koji nemaju još svoje primanja, koji još zavise od svojih roditelja. Nema potrebe da im tražite pare za kante proteina, jer verujte mi, glupavim šejkovima, sad kao on uzeo protein, stavio mericu unutra iz mučko i popio i cijel dan nije ništa, još jeo, pored toga pojeo dva bureka i tri parčeta pice i on je kao sad misli to. Znači verujte mi, nego ako su roditelji normalni koji vas vole i podržavaju, sednite i mnogo će to bolje da vam bude, recimo kad im vi objasnite da želite zdravije da se hranite i da napredujete u svemu, nego jer velika većina ljudi ne shvata to za suplemente, misle da je to hemija, nema veze, to je njihovo neznanje, to su stari ljudi, pre ne znam koliko godina ni moj otac to nije kapirao, tako da je meni to normalno i ja razumem, ali ako sednete da pričate sa njima i objasnite im lepo, znači da hoćete malo zdravije da se hranite, pitate lepo, e može kupimo majko ovo ili čale, tata, i vidjet ćete da će da vas podrže i samo ćete vi izađeti iz toga kao pobednik, razumete? Nego da vam daju 50, 60, 70 evra da kupite jednu kantu proteina, a sve ostalo radite shitty. Tako da, eto, prilike to bi bila ta neka suština. Tako da, može i tekako može, posložite mi ove stvari i vidjet ćete da li ćete napraviti dobru mišićnu masu ili nećete. Tako da ljudi, to bi bilo to za današnji klip, hvala vam što ste ostali do kraja i što slušate i gledate brata. Subscribeujte se na kanal, ako već niste, zapratite me na Instagramu lazakomić.fit. Tamo češće snimam storije, pričam više, čak i vice. Drago mi da ste tu, volim vas brat, sve, stvarno svakim danom smo sve veći. Hvala vam na tome, vidimo se u nekom narednom klipu, do tada razmislite o ovome što sam vam rekao, napravite plan i krenite gaz. Ćao lutke moje. You